Svi su događaji iz ovih priča istiniti. Samo su neka mesta dobila druga imena i neke žene i ljudi su drugačije nazvani. Na čistom, jasnom, visokom nebu nad divljim homoljskim planinama pojave se s vremena na vreme rupe. Te rupe na nebu, ti neobični događaji što prevazilaze mogućnosti dosezanja ljudske mašte, delo su ljudi i žena homolja. Naročito žena, neobičnih, onih koji su dospele s one strane. Stojan. Tužilja Stojana Petrović iz sela Adedova stoji pred sudijom i porotom. Uporno pilji u sudsko veće, a pogled najduže zadržava na teškim naočarama sudije predsednika veća. Lukave oči joj svetlucaju i liče na kupine. Iz njenih ruku, nogu, glasa izbija zdravlje. Šake su joj crvene i krupne. Razmaknuta kolena pokriva joj suknja prekača i prekrasna crna, plišana keca, sva izvezena šarenim cvetovima u goblen bodu, ukrašenim šljokicama. Tesan crni kostim pokriva joj široka leđa i samo deo grudi u beloj, blistavo čistoj rekli ukrašenoj čipkama pod kojima podrhtava raskošna bista. Stopala u gumenim opancima i vunenim rupičasto pletenim čarapama igraju joj neku čudnu igru koja ni malo ne liči na igre njenoga kraja, kukunješće ili pripišor. Nikako da se umire ta njena velika muška stopala. Pošto je završeno s davanjem generalija, sudija P.B. zatraži od tužiteljke Stojane da ispriča kako je došlo do silovanja. Sve po redu reče. E pa, evo kako. Obrisa desnom nadlanicom uglove usana, namesti maramu na glavi, zagladi prosedu kosu koja joj je virila kod ušiju i nad čelom, i Stojana poče nadugačko i naširoko da priča sve po redu. Ovako je bilo. Zimski dan. Smrknjaje se rano. Moj čovek Toza otišao u selo u Meanu kod zadruge. Tam se uveče okupljaju muškarci. Ja reko Spomenki, to je moja devojčica od 13 godine, ajde Spomenka da polegamo. Od druma nas odvaja gvozdena ograda što nam ograđuje pred kuću i oko kuće. Desetinu koraka i eto te pred stepenište. Četiri stepenika na pragu si.
korak i u kuću. Prvo uđeš u Kong, pa onda dođe, evo ovako, kujna. U kujne tako. Pokazuje Stojana širokim i naglim pokretom ruke na zid sudnice. Stoji krevet. Onde naka kredenac i šporetu. Imam i običaj na drvo i na elektriku. Posle dođu vrata, pa se na vrata unilazi u sobu. U sobe do prozora stoji kaučuk. Tu spavamo moja Spomenka i ja. Opet Stojana obrisa, ovoga puta levom nadlanicom, krajeve svojih usta. Toza dođe kasnije iz sela, a ja nemam ni teranku ni marenje, da uveče izilazim, pa legnem rano. Obično ne sačekujem Tozu. I Spomenka. Ona za to da se ujutru ranije probudi, da u krevetu njojzine knjige čita. Ali čekaj da nastavim što sam počela. Tu mi tako stoji astal, dve klupe, a onde naka šifonjer i dve stolice. Na njega naređam dunje, pa merišu tu do tri jerarha. Na prozoru firanga žuta, pa čas po grane korozna. Otegnuto, malo kroz nos, mirno, nežnim i maznim glasom, karakterističnim za žene homolja i neverovatno mladim glasom, priča zaneto tužilja Stojana. Pređi Stojana na stvar, upade sudija. More, na stvar sam ja odavno prešla, nego ako hoćeš redom, nemoj da me prekidaš. Odgovori mu Stojana i nastavi svoj iskaz. Tako tam stoji sanduk što sam ga donela u miraz. A šta u njega sve ima, ne pitaj. Cela moja mladost stala u njega. Na tem praznom zidu stoji mi uveličene venčane slike moja i Tozina. Kakva sam ja mlada bila. A dedovo još pamti. Pa Tozine vojničke slike. Služio moj Toza gardu. Šta misliš? Jedan umivaonik. Nad njim tako ogledalo veliko dođe četvrtasto. Zbog tog ogledala sam se na mrtvo posvađala s kosu Zambinu. Rekla jeli da je to od onih ogledala što stoje kraj druma da se automobili i kamioni ne sudaraju. Ustaju je se njena. Nad ogledalom stoji bela pločica porculanska, a na njoj piše ne pljuj na pod. Našao se nekako kod nas, pa ko velim nek liči. Na umivalnik kantica za vodu, pa čaša, pa dve četkice. Moj Toza zumi ne pere. Jok, brate, to ne ide ga nateraš. Smatra da će mu se brže u kvaru. I da znaš da je tako. Men zubi, Stojana, slušaj. Pređi na glavno. Izostavi te detalje. Sudija je očigledno izgubio strpljenje. Pa kad nećeš redom, a rekao si da hoćeš, onda evo ti. I polega smo ja i Spomenka u kaučuku, zaspasmo. Kad u neko doba men nešto pretislo pa guši. Mislim da li me srce izneveri. No jo, nije to. Pokrenem se i pomislim da Spomenka leži na men. Kažem ju, Spomenka sine, siđi deres matere. Ona ništa.
Ja počeo da pipam onako po mraku i osjećam da spomenka ne leži na mene. Ućutim ja, jer sam mislila da je to moj muž Toza. I ćutim ja tako. A onda, prostite, radi na mene njegov posao. Nedared mi zasija u mozgu. Pa to nije moj muž. Moj muž nosi pulover što sam mu jesena zgradila. Kakav je to pulover? Ne znam koja ga žena u selu nije ispočela dva klot, dva frket, pa ramfla. Pa sve tako. Nijedna ga nije umela da izradi. Kolir u ukosu ukrojen, a pulover beo. Vuna od mlade ovce. A ovaj povrz men u košulju. Dok se ja dosetih, on se diže pa i obuče. Pa kroz prozor. Uteče. Ja potrča za njim, ali on zamače u jenačkovo sakače. Al poznato ga pusnika. Evo, ovaj što tu sedi, krcuga, crko da bogda. Ja, sudija, i vi drugi. Nisam neka milodajka, pa da to tek tako prođe. Nego da ti tom rokopniku duduljastome odrežeš što je zaslužio. Pade u vatru Stojane sa svojih pola veka, debela i teška, sruči se na stolicu i uzdahnu duboko. Sedi i seva očima na optuženog. Prstom koji je prethodno nakvasila pljuvačkom, grebe i kao skida nepostojeću mrlju sa kostima. Poče da diše tako snažno da joj se disanje čulo kao fraktanje. A ti, Petre, šta ti imaš da kažeš u svoju odbranu? Obrati se sudija optuženom. Šta da kažem, druže sudija, izgovori optuženi ne menjući svoj smerni položaj. Ništa ne mogu da kažem. Sve je onako kako je Stojana ispričala. Znam da ona nikad nije bila milodajka i znam kao i celo selo da je nebeska domaćica. Kad videh da Toza uđe u raj pod nebeskom zvezdom, tako nam se kafana u selu zove, i da poče da ređe daščice, pade mi neki mrak i na oči i u glavu, pa to ti je. A počelo je to kod mene od našeg prvog sigranja. A šta ti znači to sigranje? Pa, tako, kad se kolo završi, ljudi počnu da se razilaze, devojke potrče po dve, tri zajedno, a momci po dvojica, trojica, pa kad ih stignu, ljube ih, svaki od njih, svaku po redu, tako se razmenjuju. Ali samo se ljube i ništa više. Eto, to ti je sigranje. Ali sigraju se samo oni sa svim mladi. Tako sam se i ja pre 35 godina sigrao s njom. I te večeri, kad sam je silovao, odem kod nje, znao sam da se Toza ne može brzo da vrati dok ne završi igru. Znate, sudija, kako je. Od mladih dana imao sam merak na Stojanu, pa ko velim sad ili nikad. Obe smo zašli u godine, išupa se iz duše krivcu optuženom za silovanje Stojane Petrović iz Adedova. Stojana je optuženog Petra za sve vreme dok je govorio posmatrala mračno, s mržnjom. Izgledalo je da će nasrnuti na njega. Ali, neočekivano za sve,
naglo se okrete i obrati sudiji pitanjem, i to u trenutku kad je počeo da izriče presudu. A jel, sudija, ko će da nam plati dnevnice i da nam da pare za autobus i za ovo što smo ovde dan gubili? I vidi da mi ovaj ovde daje neki dinar za sramotu. Bolje to nego da idu u apsu. Pa i to ne treba. Šta će mi trepavice kad nemam oko? Nego, ajde kaži to za te pare, za put, pa da se vrćamo kući. Slomila se Stojana, naterana na popuštanje uspomenama na mladost, kolo, sigranje, na njeno devojaštvo i seoske jarosne momke. Sudija porumene od ljutine, samo na tren, pa mirno nastavi sa izricanjem presude. Sudnica se ispraznila. Poslednji izađoše Stojana, krupna i jaka, za njom njen Toza, vojnički uspravan, visok i vitak, i Petar, ne više smeran, srećno osmehnut i blažan. Jorgovanka. Čudo jedno, ljudi moji, i otkuda to, da su sve žene ubice, ili bolje, skoro sve, lepe. Jedna, doduše, nije bila ubica, sudilo joj se što je jednom muškarcu nanela tešku telesnu povredu. Ostala je u sećanju svima iz Požarevačkog suda. Bila je prava lepotica. Teško da sam još koju toliko lepu ženu sreo. Reče nam sudija koji je pre 20 godina bio predsednik sudskog veća na suđenju Jorgovanki, tako se optužena zvala. Svako selo u Homolju od uvek je imalo svog glavnog seoskog švalera. To je čovek na glasu kao takav i za njega znaju i ostala naselja. Ova vrsta ljudi kod muškaraca izaziva zavist, a kod žena radoznalost. U selu Zasanici taj je bio Barbulović Janko, zvani Jankulje. Kad se ovo sa povredom dogodilo, Jankulje je bio na kraju svoje zavodničke karijere. Bilo mu je blizu pola veka. Njoj, optuženoj divljoj ruži, Jorgovanki, 19 godina. Došla je iz susednog sela. Pre godinu dana završila je osmogodišnju školu. Udala se za svoga druga iz razreda i došla u Zasanicu, u svoj novi dom. Punačka, ali malo, onako tek za merak. Kratko počešane kose, ili kako se to u Zasanici kaže, ofinapila se, sa očima od kojih je izlazio plamen, umiljeta i miloglasna, osvojila je sve u naselju Zasanici. Osvojila je i prisutne u sudnici, pa su svi zaboravili zbog čega se Jorgovanka našla u sudu. Sedoše ona i muž joj na optuženičku klupu. Izgledali su kao maturanti. Tužitelj preko puta njih. Okupeše se svi iz suda i neki građani.
da vide i čuju, da nju osmotre. Zovem se Jorgovanka Adamović, devojačko prezime Vicanović, udata, bez dece. Rođena sam u selu Kruškovu 1945. godine. Pismena, nego kako? Završila sam osnovnu školu s odličnim uspehom i primernim vladanjem. Čim dođe vreme pečuraka, ja uzeh moje kotarče u ruke, pa u šumu. To sam i kod kuće činila. Mnogi iz sela idu. Napunit ću korpu, pa u zadrugu. Plaćaju ih dobro. Kažu, pečurke za izvoz. Lak posao i uživaš dok bereš. Malo bereš pečurke, tražiš ih, kao da se igrate uja. Malo gledaš na razbacana brda pod sobom. Topiš se i misliš. Pokazuju ti se u svoj lepoti i vukan i jelen, reke, mlava i vitovnica nastala od hiljadu malih slapova na trestu. Lepota. Toga dana sam prvi put tog leta pošla u šumu u berbu pečuraka. Poranila ja. Zora se na hrastove i brestove spuštala, pa sa njih na mene. Ostavlja za sobom rosu, pa od njenog svetlucanja ne možeš da gledaš u zelenilo. Srebrni đerdani i biseri na lišiću. Osjetih gde se pečurke kriju. Pođuh prema brežuljku da ih potražim. Kosa mi puna zorine rose. Samo što stiguh na mesto koje se šarenilo, toliko ih je mnogo bilo, učini mi se kao da nešto zašušta. Osvrnuh se, nikog nema. Opet šušti, opet se ja osvrnem, opet nikog. Pomislih da je možda ptica slomljeno krila. Pokušah da je pronađem, mir. Ptice nema. Šušno. Možda ješ. Ne, nema ga nigde. Mir. Opet šuštanje. Valjda guštar? Nije. Oni žive gde ima kamenja. Ovde je zemlja sitna, masna, vlažna, bez peska i kamenja. Zmije se nisam plašila. One prolaze nečujno. I ne diram ih. Pa i ne izgledaju strašno. Vitke su, čiste, lepo šarene i ledene. Znam da nisu prijatelji ljudi. Učinilo mi se. Možda je to lišće na lahoru šuštalo. Stadoh nad onim rojem pečurki, osetih hladnoću na nogama. Od rose, rekoh sebi. Sagoh se da obrišem stopala mokra i rosna, zadigoh suknju, gde ne bih ukvasila, evo ovako, kad onako sleđa ščepati mene nešto. Uplaših se smrtno. Počeh da se ritam, da se batrgam i sve snage, da se otimam. Ne vidim ga. Vilenjak sigurno nije. A smeje se glasno, smeje se da šuma ječi od njegovog smeha. Ne mogu da se okrenem da vidim ko je. Drži me čvrsto kao mengele, ali ja ne mirujem. Okrećem glavu tamo, ovamo,
desno, levo, napred, pozadi. Pokušao da se sagnem, da ga ujedem za ruku što mu na mom struku iznad mog stomaka stoje i peku me vruće i vlažne. Ali nisko, ne mogu zubima da dosegnem do njih. Što se ja više branim i vrištim, to se on glasnije smeje. Od sve te galame trostruki odjek bruji. Šuma kao da se od ove paklene buke uplaši. Ptice umukoše. On, pusnik, jak kao bik. Ja slabo žensko čeljade. Vreo mu dah glizi po mom potiljku. I da mu glas nisam čula, i da mu ruke nisam videla, znala bih da je čovek. U vukodlake i zmajeve ne verujem. Ni kao dete nisam verovala u te besmislice i bajke, a kamo li sad? Udata žena. Bacam se, otimam, vrištim. Badava. S medvedom divljim žena ne izađe na kraj. Umorih se od otimanja, oznojih. Obuze me nemoć. Sve me boli od njegovog željeznog zagrljaja, od medveđe snage. Tako me je prvi put silovao. Ni reč ne progovorismo. Samo što mi 2-3 puta reče šilježe. Sutradan me manje silovao. I šaputa mi slatke reči. I opet me zvao šilježe moje. Treći put me još manje silovao. Pitate me kako to manje silovao. Pa tako, ja sam se manje branila, eto kako. Videla sam da ne vredi. Od njega da se otmem nisam mogla, znala sam to. A posle nije me više silovao. Nisam se branila. Tako do jeseni. Još mi pomogao da napunim korpu sa pečurkama. Ne muče se ti, šilježe, ja ću. Tako mi govorio. Kad prođe vreme pečurki, ja mu rekoh. Jankulje, sad me dobro slušaj šta ću da ti kažem. Što je bilo, bilo je. I prošlo. U selu te ne poznajem, da znaš. Neću više ništa da imam s tobom. Da se brukam po zasanici, neću. Da muža rezilim, još više neću. I tačka. Ja mu lepo, ozbiljno, pošteno govorim, a on se smeje kao ona stvar na nove gaće. Eto. Sve bi se lepo završilo, ostala bi uspomena i njemu, i meni. I niko ništa ne bi saznao u selu da se nije ostrvio na mene nesreća. Jednoga dana, tako, radim ja nešto po kući. Svekrva mi otišla bila u žagubicu na pijac, svekar i muž mi boje ogradu. Jorgovanka, pozvao me svekar, izađuh iz kuće. Šta ti treba, tato? Zapitah. Daj testeru Jankulju, eno ju u podrumu. Gledam ga. Stoji Janko oslonjen na bunar, okrenut leđima mom svekru i mom mužu, gleda me onim svojim očima garavim i poganim kao gladnoga kurjaka, smejulji se, namiguje mi desnim okom. Kaže mu, dobar dan, čika Jankulje. Ovo čika glasnije od drugih reči, da mi se svekar i muž ne dosete. A i on se pravi lud. Ovako, i tebi dobar dan, sinovice. Okretoh se i odmah siđoh u podrum. Počeh da se osvrćem po podrumu, da se zavlačim među kace, sanduke, burad, alat, da tražim testeru,
a testere puste kao zainat nigde. Kad, eto ti njega, Jankulja. Isto kao letos u šumi, na berbi pečuraka, ščepati on mene u mom rođenom podrumu za leđa, a kao što znate, svekar mi i muž u dvorištu. Ja počeh da vrištim što sam jače mogla. Svekar ne dotrče. Pomislio, tako mi posle reče, videlo žensko miša, pa se upudilo. Al moj muž dojuri. Stade Jankulju iza leđa i poče da ga vuče, da ga udara pesnicama po leđima. Besni se Jankulja okrenu, pa nasrnu na mog muža. Jači, 100 puta. Šta? Moj muž još vojsku nije služio. Biju se oni. Ma kakvi biju se? Bije Jankulje mog čoveka kao dete. Vidim ja, posuzdan mi suprug, sve skamulao. Pomerit će mu dandalo, ubiće ga. Pa pojurih i ja na Jankulja. A jok. Odgurnuti on mene kao ništa. Sedoh dole na zemlju, ali molim vas, kakva bi ja drugarica bila kad ne bi branila svoga drugara? Pomislih i ustadoh. Nasrnuh na Jankulja ponovo i uhvati ga, oprostite, obesih mu se o alat, ona dva ista dela. On rovnu kao ranjeni divlji vepar. Pusti mi čoveka i uhvati se za ono mesto i previjujući se izađe iz podruma. A ja testeru poneh za njim. E tako je bilo, druže sudija. Da to nisam uradila, ostadoh ja mlada crna udovica. Pa sad, šta je gore? Da li da ja obudovim ovako mlada i zelena? Da li da moj muž, mlad i zelen, ostane mrtav u podrumu? Ili je gore da Jankulja ostane bez alata? Da sam znala, očiju mi, da je tako slabo i da se tako lako može da iskida, ne bih baš ja toliko. A i šta će mu više? Više od 30 godina ih koristio i to preko mere. Eto, sudija, tako je bilo i nikako drugčije. Molim da mi se veruje. Ako nije, da Bog da mi oči ispale na tanjir. Išlju pa Jorgovanka jedan težak uzdah iz samog dna duša. Zamislih one crne dijamante na dnu porculanskog tanjira, reče sudija Ž.V., i načini se kao da se sav naježio od glave do pete. Tužitelj pognuo glavu. Slomljen je i jedovan. Ne govori ništa. Pa, zar baš izvor njegove slave da strada? Preteći seva očima, gricka desni brk i ravnomerno i tupo u patos lupa stopalo. Žustri, skakutavi advokat uporno je tražio visoku odštetu za svog klijenta, za zbilja tešku povredu, govorio o posljedicama i fizičkim, i psihičkim, po muškarca, u ovom slučaju po njegovog klijenta, prizivao Freuda. Jorgovanka i njen muž za sve vreme suđenja ne pogledaše u Jankulja. Kao da nije tu. Ni u njegovog advokata. Bezbrižno se okrenuli jedno drugom i gledaju se kao limeni golubovi. Većanje porotnika i sudija nije dugo trajalo. Mišljenje svih počinjalo je isto. Šta je koga vraga tražio u njihovom podrumu? A svi vrlo dobro znaju šta je optuženi Janko Firulesković Jankulje tražio. Saglasiše se i donesuše presudu da se Jorgovanka Adamović i muž joj osude na godinu dana uslovno. Dvoje optuženih samo što ne kliknuše i ne rekoše
Ma, nemojte, baš lepo od vas. A oštećeni Jankulje, mrk poprijek, oči mutnih i krvavih, obuzet besom, zaprepašćen na tolikom nepravdom, raširi ruke, raširi noge, razrogači oči i krupnom pesnicom lupi o sto, što je stajao levo od njega, odmeri s mržnjom ono dvoje mladih, pogleda po sali, tražeći razumevanje i samilost od prisutnih, pa na kraju zaustavi pogled na sudiji koji je presudu izrekao i sebi u okovratnik prosu sve svoje razočarenje, svoj jed, svoja nadanja. Futuć pravda, pravda je morta, Jankulje, morta, morta. Prvi iz sudnice izađe tužilac. Paradnim korakom, u punom usiljenom maršu, ne gledajući ni u koga. Ono dvoje mladih sačekaše dok on odmakne i dok se sala isprazni, pa izađuše i njih dvoje. U hodniku punom ljudi Jorgovanka i njen muž priđoše nekom starom čoveku što je sedeo na klupi. Rekuše mu nešto, on ustade, pa svi troje kretoše stepenicama. Neko reče, znate, taj čiča je drveni advokat iz njihovog je sela, njihov plaćeni savjetodavac. Svi pogledi prisutnih lepili su se kao crvene strelice za Jorgovankinu crnu ofinapljenu kosu, za njena zaljuljana bedra, za noge u modernim sandalama s visokim